Ja sam više radio da psihološki podignem novinare, zato što su oni pali. Psihološki totalno nisam zapalio, kao što je izvijestio kurir, nigdje, nego sam bio tu. Napisali su mi tamo, vjerojatno navijači nekih drugih klubova, ali na stranicama kurira, da nisam ni G od Grofa. Ali ni taj, ako ja nisam G od Grofa, ni kurir nije ni K od kurira. Znači, možete da govorite o mene kao čovjeku, kao trener, izvinite, i o taktici, i da me kritikujete, to nikom nije problem. Ali uporno apostrofirate nadimak Grof i da nisam, da se ne ponašam grofovski. Ja ne znam ko to od vas poznaje nekoga Grofa, pa meni je Grof samo nadimak, nisam ja Grof, stvarno. Ne znam ko od vas poznaje Grofa, pa zna kako trebaju Grofovi da se ponašaju. Imali smo nekoga komando se iz Blica, mi stojimo ispred stadiona Crvene zvezde, znači ja, Zvezdan Terzić, Luka Jović, još par igrača i oni nas stikaju kroz nekako granje i kažu skrivaju se. Ništa mi nije jasno, ljudi, uzmi malo loptu pa žongliraj. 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 Drugo, ovo je stvarno velika bruka i sramota. Ja nisam u svom iskustvu, a 60 godina pratim fudbal u njih i znam što se dešava u svetu i znam šta su nameštene utakmice i čuo sam i čitao, ima čitavi romani i poznavao sam Žarovskog i tako dalje, te razne ljude, ali ovo, i čuo sam i njegove priče i druge priče, ali ovo nikad, ovo nije vidio. A vidiš kako plačeš, a?